I Jester Raja Balkanac ovde. I da, znam da sam izbacivao klip svaki drugi dan, a sad ga nije bilo 3-4 dana. I da, znam da sam prešao 1000 subscribera. I da, znam da još nisam izbacio specijal za 1000 subscribera. I da, znam da je ovo smorno što pričam, samo da znam. Ali uglavnom ljudi, znači u jebenom sam škripcu s vremena, znači nemam stvarno vremena, radim ko lud, i onda obaveze oko škole, oko svega. Znači toliko, znači malo vremena imam, tako da trudim se nešto da uradim. Specijal za 1000 subscribera, znači ne, teško da će biti, zašto smo prešli već 1000 subscribera, a ja nemam vremena narednih par dana da ga snimim, možda mogu jedino u nedelju, tako da ću razmisliti da li ću ga snimiti za nedelju, ako ne snimim za nedelju, snimit ću onda za 2000 ili za 5000 subscribera. Znam da nekima izgleda to daleko, ali brzo će mi to stići, da ovih 1000 subscribera smo brzo stigli, tako da se ja ne brinem za to. Tako da pređem na temu današnjeg klipa bez dalje ogovlačenja, ako sam pričao minut. Današnja tema klipa je nova operacija. Operacija nova za CSGO nije izašla preko, da li je godina dana, da. Znači ne, nedavno je bila godina dana, ne možda mjesec dana kako je bila godina dana od operacije, ako se ne varam. Mislim da sam u pravu. Uglavnom, da li će, znači, do neki dan sam stvarno, do je prije 2 sedmice, mislio sam da neće ni izaći kako su krenuli, znači, ne znam što su napravili veliku pauzu, ali imamo potvrdu da će izaći. Koja je to potvrda? Potvrda je da oni su već preko jednog update ubacili u fajlove, znači, od igrice, to jeste, kada odete u one, uglavnom da ne razumije se od ta stranja, ali odete property i snađete tamo fajlove, uglavnom oni su već pod navodnicima ubacili operaciju, samo nisu pustili da ide. Znači oni su ubacili sve ove mape koje će da budu, mape možete sada da pogledate na ekranu, znači ovo su isječci od ovoga lika Max Killeta, njegov linka na nas ostav dole čisto radi copyrighta, zašto sam ubacio njegovo sranje ovo, onda uglavnom znači to su mape pokazane je iz ovog fajla što sam vam pokazao, znači pokazano je da taj fajl već u CSGO i da već je operacija unutra pod navodnicima. Tako da velike su šanse da čak i nećete dobiti update, a operacija će da izađe, znači može izaći bez update-a i glavna stvar je kada će izaći update. Znači update, to jest kada će izaći operacija. Operacija ima da izađe, znači možda i prije što postavim ovaj klip. Bukvalno veoma brzo će da izađe. Zašto? Zašto nisu izbacili zajedno sa kutijom i zašto nisu izbacili do sada, do prije lupa mjesec dana, to jeste od decembra pa do marta. Zato što ste sad imali ste Major, Atlanta, imali ste Katowice, imali ste 1000 sranja i onda kad su takva takmičenja neka, tad je CSGO najigraniji i najgledaniji i njima to ne treba. Jer čim njima opadne, kako se pod navodnicima kažem, rating CSGO-a, to jest koliko se igra, onda oni izbaci operaciju da ga dignu opet. Znači sada polako opada zato što je Katowice završila i sljedeće neko veliko takmičenje je u junu, ako se ne varam, Kolon, i mislim, između toga nema nešto specijalno, mislim da ima možda Dreamhack neki da li je Atlanta isto tako, ne znam, uglavnom ne drste me za riječ, malo sam pobudalio, znači uglavnom nije izašla, nema nikako veliko takmičenje, sad će polako da pada, to jest već pada igranost i onda kada bude malo već opala, on će da izbaci operaciju, znači operacija najvjerojatnije u narednih mjesec dana bi trebalo da izađe, tako da ljudi budete spremni. I to bio taj jedan brzi klip, znači neće trajati ni 5 minuta, ali znači nemam stvarno slobodnog vremena. U nedelju ću da imam, nadam se, slobodan čitav dan, tako da ću da tada snimim unaprijed par klipova da imate i morat ću izbaciti naravno do tad klip neki pa ću vidjeti kako je šta. Tako da ljudi, to je bilo to, hvala vam na gledanju, hvala vam, zaboravio sam da kažem, hvala vam puno na 1000 subscribera i hvala na podršci, stvarno, nema, znači imam dosta lajkova, nema dislajkova, to mi je prevelika mi je čast, znači na tome hvala vam puno svima koji se javljate na Steamu i na Facebooku i podrške i ta sranja, stvarno mi puno znači, a za ovog lika što mi je jedini dislajkovo prošli klip, nabijem ga na kurac, fino i lijepo, tako da ljudi, to bi bilo to. Nadam se da ste uživali u ovom klipu, ostavite like ako ste uživali, dajte da pređemo 50 lajkova ako može, mada teško, ali nema veze, verujem u vas, tako da ljudi, to bilo to, a do sljedećeg klipa, pozdrav!